Ovo je priča o čoveku koji je hakovao DJI-ev usisivač i napravio pometnju u 7000 domova. Čovek je pokušao da kontroliše svoj DJI robotski usisivač uz pomoć kontrolera za PlayStation 5. Vrlo brzo slučajno je otkrio da je 7000 tuđih robotskih usisivača potpuno otvoreno prema internetu i sada mu DJI plaća $30.000. Ova priča ima sve. Kontroler za PlayStation 5, planove čitavih kuća, ali i ček od $30.000 od kompanije koja ima vrlo specifičnu istoriju isplaćivanja čekova baš u tom iznosu. A kako slučajno provalite u 7000 domova? Sami Asdufal je softverski inženjer koji posjeduje DJI Romo robotski usisivač. Nije želeo da ga kontroliše preko aplikacije na telefonu, što je u nekom smislu i razumna odluka. Kao programer, on je za to namenio nešto mnogo više cool i bolje, kontroler za PlayStation 5. Što i razumem jer i sam nekad igram igrice i biram ih preko Steama nakon pisanja tekstova za emisiju Aaron Crafts. I počeo je da dešifruje proces autorizacije između Romo aplikacije i DJI-evih cloud servera, što zvuči malo zlokobno, ali u stvari to je bila samo priča o čoveku koji je hteo da izbegne korišćenje ekrana osetljivog na dodir kako bi usisao jednu dnevnu sobu. Ono što je umesto toga pronašao bio je back-end toliko ranjiv da bi IT menadžere neke kompanije naterao da zaplače od muke. Cloud server koji je kontrolisao njegov Romo usisivač, kontrolisao je i sve ostale DJI Romo uređaje na mreži, svih 7000 i to bez PIN koda ili neke druge zaštite. Znači, Asdufal je mogao da pristupa audio i video prenosima uživo iz nekoliko hiljada domova. Mogao je da preuzme planove tuđih stanova i da vidi IP adrese koje su otprilike otkrivale gde ti ljudi žive. A ništa od toga nije tražio, samo je hteo da usisa stan uz pomoć kontrolera za igrice. DJI je potvrdio da je isplatio $30.000 neimenovanom istraživaču bezbednosti. Asdufal je mail s potvrdom isplate podelio sa portalom The Verge, koji piše o tehnološkim inovacijama. DJI je takođe potvrdio da je ranjivost sa PIN kodom zakrpljena krajem februara, a da će šira nadogradnja sistema koja pokriva dublje arhitektonske probleme biti u potpunosti implementirana u roku od mesec dana. Kada je DJI poslednji put nekome ponudio $30.000? Poslednji put kada je DJI nekome ponudio $30.000 bilo je 2017. godine. Kevin Finister, ugledni istraživač bezbednosti, otkrio je da je DJI slučajno objavio privatne šifre svih svojih web domena i cloud naloga na GitHubu, a tu su bili podaci iz pasoša, ličnih karti, ali i zapisi letenja za koje kažu da su izgledali kao da su sa vojnih i vladinih domena. I sve to je bilo javno dostupno jer je neko iz DJI-a greškom ostavio pristupne šifre na internetu, na mestu koje svako može da vidi. Kevin je to prijavio DJI-u i kineska kompanija je tada utvrdila da pošteni pronalazač ispunjava uslove za najveću nagradu od $30.000 u znak zahvalnosti. Međutim, onda se tu umešalo i pravno odeljenje kompanije. Ono što je usledilo bilo je više od 130 razmenjenih mailova i ugovor o poverljivosti koji su 4 nezavisna pravnika opisala kao izuzetno rizičan i verovatno sklopljen u lošoj veri, te prikrivena pretnja prema zakonu o računarskim prevarama i zloupotrebama, saveznom zakonu koji predviđa krivične sankcije. Kada je Finister zaključio da ne može i ne želi da potpiše ugovor, DJI ga je javno nazvao hakerom i opisao njegove postupke kao pristup neovlašćenim podacima. I desilo se to da je Finister odbio $30.000. Potom je objavio PDF fajl od 18 strana pod naslovom "Zašto sam odbio nagradu od DJI-u u iznosu $30.000 za pronalaženje grešaka" i pobrinuo se da svi tačno saznaju kako je taj proces izgledao. Više istraživača iz istog programa navodno donelo je isti zaključak i takođe odbilo isplatu. Program nagrađivanja za pronalaženje grešaka široko je opisivan u bezbednosnoj zajednici kao PR potez, lansiran u žurbi i sproveden prilično neiskreno.
DJI je na kraju otpustio programere odgovorne za curenje podataka na GitHubu i poslao obaveštenje o povredi podataka pogođenim korisnicima. Iznos od $30.000 ostao je u DJI-evom trezoru, finansiran, bar delimično, svakim dronom koji smo svi mi ikada kupili od njih. I vraćamo se u 2026. godinu. DJI je ovaj put isplatio sama Zdufala, ali vredi napomenuti šta je tih $30.000 zapravo predstavljalo 2017. U trenutku kada ih je DJI ponudio Finisteru, to je bila najveća nagrada za pronalaženje grešaka unutar sistema ikada isplaćena od strane bilo koje kompanije nekom istraživaču bezbednosti. Bukvalno rekord koji je namerno postavljen kao simbol koliko su bili spremni da plate za bezbednost i funkcionalnost svojih softvera. Kompanija koja ozbiljno shvata istraživanje bezbednosti ne bi trebalo da postavlja rekordnu nagradu kako bi to dokazala. Prosto, trebalo bi da organizuje tok rada koji funkcioniše tiho i dosledno, bez prevelike pompe. A taj rekordni iznos bio je upravo to. Buka, naslov u novinama, a ne politika firme. Zatim se umešalo i pravno odeljenje i sve što je ostalo bio je samo taj naslov. Objavom na blogu, kompanija DJI je tvrdila da su problemi o ranjivosti u potpunosti rešeni. Istraživači bezbednosti koji su javno analizirali situaciju primetili su da je DJI proglasio popravku završenom i pre nego što je ona zaista i bila gotova. Isti obrazac koji se pojavio 2017. Javne tvrdnje o rešavanju problema pre stvarnog rešavanja ponovo se javio i ovde. Naravno, nisu identične okolnosti, ali sve je to dovoljno slično da se primeti. DJI nema javnog direktora za informacionu bezbednost niti bilo kakvog rukovodstva na nivou zaduženom za bezbednost. Bezbednostnom komunikacijom kompanije koja ima desetine miliona povezanih uređaja u opticaju bavi se PR tim. Ima toga i na našim prostorima, ali za DJI svi mislimo i verujemo da je ozbiljna kompanija. Portparol koji je odgovorio portalu The Verge o ranjivosti ROM-a usisivača koristi isti narativ kao kada se najavljuju i lansiraju novi proizvodi ili pišu najave o događajima na sajmovima. To je strukturni problem, a ne kritika osoblja. Znači da ne postoji odgovorni rukovodilac za bezbednost čiji posao zavisi od ispravnog reagovanja u kriznim bezbednosnim situacijama. Romo takođe posjeduje nekoliko bezbednostnih sertifikata, a to je detalj nad kojim vredi zastati. Uređaj sa 3 zvanična bezbednostna sertifikata imao je čitavu mrežu od 7000 primeraka dostupnu svakome dovoljno strpljivom da dešifruje njegovu aplikaciju uz Sony PlayStation kontroler, malo informatičkog znanja i slobodnog vremena. Šta onda tačno ti sertifikati znače? To je razumno pitanje koje treba glasno postaviti. Nešto slično desilo se i sa robotskim usisivačem druge kompanije. U maju 2024. godine nekoliko usisivača marke eCovac hakovano je u različitim gradovima SAD-a u razmaku od svega nekoliko dana. Napadači su daljinski preuzimali kontrolu nad uređajima i kroz njihove zvučnike izgovarali rasističke uvrede i psovke. Jedan od pogođenih bio je advokat Daniel Svensson iz Minnesota, čiji je usisivač počeo da se kreće sam od sebe jer je neko uživo koristio kameru usisivača i glasno vređao njegovu porodicu, uključujući i 13-godišnjeg sina. Istraživači za sajber bezbednost su još u decembru 2023. upozorili kompaniju eCovac na ozbiljne sigurnosne propuste, uključujući i grešku u Bluetooth konekciji koja je omogućavala pristup uređaju sa više od 100 metara udaljenosti, kao i za obilaženje PIN koda koji je trebalo da štiti kameru i daljinsko upravljanje. Iz kompanije eCovac tvrdili su da je propust ispravljen, ali nezavisni istraživači su to demantovali, navodeći da zakrpa nije bila dovoljna. Nakon prijave incidenta, kompanija je Svenssonu saopštila da je njegov nalog verovatno kompromitovan ponovnom upotrebom ukradenih korisničkih podataka sa drugih sajtova i da nisu pronašli dokaze o proboju sopstvenih sistema. Međutim, Svensson ističe da ga kompanije nije obavestila o poznatim bezbednosnim propustima, a čitav slučaj ostavio ga je uznemirenim, posebno zbog mogućnosti da su napadači mogli nečujno da posmatraju njegovu porodicu kroz kameru bez ikakvog otkrivanja.
Da se vratimo na priču s početka. Evo šta ja zaista mislim. Sami Asdufal je postupio tačno onako kako bi trebalo, a DJI je, bar ovoga puta, učinio isto. Sami je pronašao nešto ozbiljno i sve to je odgovorno prijavio. Nije to objavio na Redditu radi slave, niti prodao posredniku. On se obratio kompaniji, pokazao im problem i čekao. Tako bi to trebalo da funkcioniše. Međutim, znate i sami da nekad stvari ne idu kako bi morale. Iznos od $30.000 je potvrđen i stvaran. Zakrepe se uvode i za razliku od 2017. niko nikome nije pretio federalnim zakonima o računarskim prevarama. Moramo da kažemo, napredak je napredak. Kao iz filma Ko to tamo peva. Propisi su propisi. A ovo je takođe zanimljivo. Sami lično poznaje Kevina Finistera. Pročitao je sve šta se dešavalo Kevinu i sam doneo odluku. Nije naivno odreagovao, bio je oprezan, ali i pošten i sam je doneo odluku. Čovek je uradio domaći zadatak i zaključio da je ishod na kraju vredeo truda. DJI pravi neverovatni hardver. To svi znamo. Pitanje je uvek bilo šta se dešava kada neko pronađe grešku u sistemu. Ovog puta prošlo je bolje nego pre 9 godina. To zaslužuje da bude izgovoreno. Ova priča nije samo o jednom usisivaču i jednom hakeru. Ona je simptom nečeg mnogo većeg ko zapravo poseduje vaš uređaj. Kada neko kupi DJI Romo, on misli da je kupio usisivač. Međutim, zapravo je kupio hardver koji radi po pravilima kompanije sa sedištem u Kini, koji šalje podatke na njihove servere i koji može biti isključen ili izmenjen bez vašeg znanja. Asdufal je hteo da hakuje sopstveni uređaj kako bi isključio kameru. Možemo pretpostaviti da je hteo samo da se igra, ali možda se nije osjećao dovoljno bezbedno. I šta znači bezbedno u eri pametnih uređaja? Ponavljam, Romo nosi 3 bezbednosna sertifikata, a i pored toga 7000 domova bilo je otvoreno. Ako sertifikati nisu zaštitili korisnike, čemu onda služe? Ko je odgovoran kada sertifikovani uređaj napravi masovnu povredu privatnosti? Kompanija? Sertifikaciono telo? Niko. Tu dolazimo do još jedne nedoumice. Da li je etično odgovorno otkrivanje kada kompanija ima istoriju pretnji? Asdufal je uradio pravu stvar, prijavio ranjivost pre objavljivanja. Ali zašto bi to neko sledeći put uradio, znajući šta se desilo Finisteru 2017. Sistem koji kažnjava etičko ponašanje ne može dugoročno računati na pristojne ljude. Nešto mi ovo jako poznato zvuči, ali nećemo sada o tome. DJI je imao sreće. Sledeći istraživač će možda prodati ranjivost na crnom tržištu umesto da kuca na vrata kompanije. Još nešto je jako zanimljivo. Ko štiti ljude koji nisu ni znali da su žrtve? Asdufal je mogao da vidi planove tuđih stanova, da čuje razgovore ili da sazna gde ljudi žive. Tih 7000 korisnika nikada nije ni saznalo da je njihova privatnost bila ugrožena. Nije ih niko pitao. Nisu dobili pravo da odluče da li žele da nastave da koriste takav uređaj. Kompanija je tiho zakrpila grešku i objavila blog post. Da li je to dovoljno? Hoćemo li da živimo off-grid ili da budemo deo modernog sveta zahvaljujući pametnim uređajima? Usisivač danas, a sutra to može da se desi sa bilo kojim pametnim uređajem. Svaki od tih uređaja ima kameru, mikrofon ili GPS. Pitanje nije hoće li doći do sledećeg curenja podataka. Pitanje je samo kada i ko će ga pronaći prvi. Interesuje me i vaše mišljenje. Da li biste koristili pametne uređaje koji imaju kameru u vašem domu, ali i da li su pametni uređaji budućnost ili potencijalni bezbednosni problem? I stigli smo do kraja današnje emisije. Mi se vidimo ponovo za 2 nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal, ako hoćete, možete ostaviti i neki komentar ispod. Gledali ste RN Crafts. Ja sam Nemanja Grujni i mnogo vas pozdravljam. Ćao!